htio da ne bi. Marina Filoso, Dino Filoso, Bubo Zona,
Oh,
to ja na nje. Ja na ja. Ja ne mogu. Thank you.
najbolje bilo. Nisam te čuo. Hey!
Faun. Ja sam snimao. Uži, brate, nema je uzao sve filmu. Ma ne, snimao sam nešto bio i nisam bio predvijek da musim ovaj. Znaš kako, pazi, noga ti je bila ovdje na tribinu. Tu sam da pitu, u stvari, sad sam ih primetio. A sad ti si šokirali od ove, kada se sam vidim baš. Ne znam što je šokirali. Pa, nisam, ja mislim da je mrazno. Tamo ne znaju, ovo nije To Sony 405B. Jel dobro za video? Pa, juče sam ih kupio tek. Ali evo vidim, mislim, testirao sam je okej. Jel u 4K? Full HD. Ne, ne treba 4K, ovaj, ali full HD. Aj, kaži mi neku preporuku što da uzmem. Za šta na to? Ja imam ovaj PowerShot, ovaj. 500 klip, običan digitalni, i video je... A šta gledaj, stvarno, šta? Pa, jel bre, čerko snimam kad igra sa čerko. Pa, onda možete bilo što. Mislim, ja sam ovo platio 30.000, mi trebam samo na spas, ali ja radim i imam nešto od zini. Možda nađete za 20.000, jer ja sam sam pa sfera. Ja se sa svime bavim. Baš, baš ti. Da, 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 da. Imaš moj broj, u slučaju da ti nekad bude treba. Da. Imam dva drona, ako ti nešto znači u slučaju snimu. Koliko iznajmiraju da treba. A ne treba ništa. A samo slike. Kad sam slobodan, zovi me, nisam te probao. Ajde, ja mogu te slikom zovem. Može, za čuvanje auta, nevezano za ove prostore slave. Hajde da vidimo da dođe kode u njelenju, treba se podigne na 10 metra, treba se uhvati ona cijela križina tamo, na njoj bi sedjeli njih, znači su doleni bi sedjeli tamo i da bi se to... Ja bi kad samo da ne radim 50 metra. Video snimu 4K, a ovo je čini mi se 16 ili 18. Mislim, ok onda to. Znači, samo da se ja sad vedi pentro na poštenu... Može, nikakav problem. Znači, da vidite ima koliko treba. Znači, što ja sam imao, to ću čuo. Ljudi,
Tome, dobro večer. Ha? Dobro večer za tebe. U to osmi raz. Jeli, da li ono gori sebi sam? Ha? Da li ono tome gori sebi sam? Gori. Kroz levo, gori. Levo. Thank you.
ti je zbog toga mi. Thank you.
sad ću umešam, da klip sad i da umešam bolje. Možeš i taj da staviš tu negde. Hoće da ti da odje, evo da stavim, da uzimim tu puno mesta. Neće mi da, neće mi da. Malo prostorim, dva sam da, neće mi da. Dale. Ja sam ga pitao da mi da ovom tamo prostoriju. Rekao da držim kod stativa. Što duže? Kod stativa. A gdje sad ja držim 3 stativa i torbu i test, gdje je to? Da. A svake nedelje imam ovdje snimu. Thank you.
Cut, cut.